I stalno pričamo o tome koliko nam je sve skupo, skaču cene, a u stvari evo što kaže jedno istraživanje, da četvoročlana porodica u Srbiji godišnje baci hranu vrednu više od 40.000 dinara. Zapravo u našoj zemlji svaki stanovnik godišnje baci 83 kg hrane, što je 9 kg više od svetskog proseka. To pokazuju podaci programa za zaštitu životne sredine Ujedinjenih nacija. I osim što to postaje ekološki problem, kako je moguće da tolika količina hrane završi u kontejnerima? Jesmo li toliko bogati da se rasipamo ili negde grešimo, nešto ne radimo kako treba? Profesor dr. Jagoda Jorga, specijalista higijene i ishrane, je ovoga jutra moja gošća. Dobro jutro, profesorka, i dobrodošli. Kad sam čitala najavu, ovako ste klimnuli glavom. Kao da to baš nije sasvim tačno ili nešto drugo ste razmišljali? Sljedeće, znači podatak je svetski i to već mnogo, mnogo godina, da se u proseku baca 30 do 40% ukupne hrane koja cirkuliše kao, što bi rekli, tu je. Dobro. Znači, Amerikanci su najveći u tome, ali ono što je to mene bilo uvek iznenađenje, ja ne pratim to baš ono svakodnevno, ali to nije jučerašnja vest. To je tako već jako, jako dugo, da kažem makar 2-3 decenije. Znači, za mene uvek bilo iznenađenje da i Japanci bacaju hranu, da i Šveđani bacaju hranu. Kad preračunate ovo u parama srpski, znači 40.000, to je negde oko 350 evra godišnje. Podatak koji ja sam pronašla za Britance je 700 funti. Dobro, oni jesu platežno, je li tako, mnogo ispred nas, ali su i narod koji je dosta čuvaran. Je li tako, ne spadaju baš u neke rasipnike. Uvek mi je bilo to jako, jako čudno zašto se toliko hrane zaista baca. Jeste našli odgovor? Ne, jednostavno... A uopšte kako se određuje to koliko se hrane baca? Kako neko zna koliko sam ja hrane bacila u mom domaćinstvu? Pa to je veliko pitanje kakva je to metodologija. Znači mora se rade nekakve ankete. Postoje neke budžetske ankete po kućama i tako dalje da se zapisuje. Drugo, znate, postoji tu, kada to govorimo, postoji deo jestivi i nejestivi. Znači, mnogo toga vi morate baciti dok očistite luki, ne znam, krompiri, ne znam. Ali, na primjer, Englezi kaže 70% njihovih ukupno bačene hrane je krompir. Znači, sprema se previše, pa ostane. Ne bih znala tačnu metodologiju i to bi bilo jedno sasvim važno pitanje, ali imate podatke vezane za restorane, za velike lance, isto tako. Znači, u tih 30-40% je sve to ukupno. Nisu samo domaćinstva, ali ono što je opet svetski podatak, to je da je u okviru toga 60-70% otpada na domaćinstva. Znači da smo tu naj, ne samo mi, nego svi koji imamo dovoljno hrane na svetu, je li tako? Jer oni koji nemaju dovoljno hrane i ne bacaju. Ili cena, očigledno to što ću reći nije popularno, ali je takva. U ostalom, Jovana, to sam rekla čim sam ušla, šta se ne baca? Mi toliko stvari bacamo, ne samo mi, ceo svet, jel? Šta bi bilo rješenje za hranu? Pa, mislim, ono što je kod hrane dobro, znači ona je, može da se ponovo koristi kao biogorivo, zastava biogas, jel? Kad bismo razdvajali da bacamo u jednu kantu hranu. Ako imam kontejnera, imam tamo gde živim, ima plastika, metal, papir, što ne postoji kontejner za hranu? Jel postoji negde u svetu? Pa, ne, nisam videla. Da, pa nisam ni ja, zato vas i pitam. Nisam videla, i mislim, ali jedno od rešenja svakako jeste
to ceo svet predlaže, znači rešenja su donacije, jel tako, onda upotreba za zelenu energiju, jel tako, i kompostiranje, da se pravi kao đubrivo, jel tako. Sve to zahteva, naravno, organizovanu, ne može to pojedinac da radi. To je pitanje društva i društvene... sistema. Ali me interesuje, zašto recimo nismo naučeni tako da uđemo i zašto gledamo i čudno ljude, to vam je ta stara priča, kada neko danas u Srbiji uđe u supermarket i kaže dajte mi, ne znam, dva paradajza, jednu šniclu, dva jaja, tačno onoliko koliko mi treba za obrok, mi ćemo reći pogledaj ga i pravi red sada ovde da bi uzeo jednu šniclu i dva jaja. Apsolutno, ja to stalno imam sa pacijentima tu vrstu priče. Pa kaže jedan meni pacijent, pa doktorka, pa stvarno mislite ja mogu mom mesaru da kažem da mi da 250 grama mesa. Da, davno... A vi šta kažete? Naravno da možete. Naravno i da treba. I tako i mora. Apsolutno, kod nas je ta kultura s druge strane vezana i za ono... Ja znam i u mojoj kući, moje mame, jel? Uvek je bilo viške hrane kad sam je pitala zašto je to tako, pa ako neko dođe, šta misliš, pa to se podrazumeva da morate da imate za neke zvane, nezvane goste, jel? Da ih nahranite. Da, ali se isto tako podrazumeva da nemate dovoljno vremena da idete u nabavku jednom dnevno, a kamoli više od jednom dnevno, nego pravite velike nabavke jednom nedeljno, kad kažem velike, nabavite, tako je, uzmete sve što vam treba za tu nedelju i sigurna sam da ne možete da budete toliko dobar organizator da isplanirate po obrocima šta je to tačno što će vam biti potrebno u toj nedelji, jer nemate jelovnike da biste znali. Je li tačno da kuvari profesionalni mnogo manje hrane bacaju od nas običnih ljudi koji vodimo domaćinstva? Pa najverovatnije da. Opet nemam taj podatak, jel? Ali po tome sudeći, kako je svetski podatak, da se više baca, znači 60-70% je iz domaćinstava. Kad uporedite sa svim restoranima, sa svim menzama, sa svim lancima velikim za snabdevanje, znači da se u domaćinstvu mnogo više baca, jel? Znači, ali znate šta mene u tome, to je drugi deo priče, to je ono što je nejestivi deo, kad smo pomenuli restorane, znači ulje. Gde ide upotrebljeno ulje? Gde? Pa u kanalizaciju. Dobro. A 2-3 puta upotrebljeno ulje je izvor ozbiljnih kancerogenih materija. Znači, to je ono što je svet ipak rešio bolje nego mi. Znači, to prikupljanje je daleko bolje. Ajde u domaćinstvu, ne znam koliko se troši i trebalo bi da se ne baca u kanalizaciju. A gde da se baca? Pa u posude, ali to znači da bi moralo postoji mesto gde se to skuplja. Jel' tako? Toliko pričamo o biodizelu, o zelenim izvorima energije i tako dalje. A znači koliko restorani imaju toga, kažem u domaćinstvu manje više. Tako da ima tu mnogo, mnogo stvari koje su jako, jako bitne, ne samo u ovom smislu u kome smo rekli ajde bacanje hrane, zagađenje. Znači, po meni može se napravi kanal kao što postoji onaj 24-hour kitchen, ono, kuhinja 24 sata. 24 sata to upravo o zagađenju i možda i o dobrim primjerima, jel? A i o dobrim idejama. I o dobrim idejama, pošto je to neophodno. A sad ovako da vas pitam, dakle, neko vas gleda sad i kaže, dobro, dakle, ulje spada u osnovne životne namirnice kod nas, suncokretovo. Jel mi možemo bez njega? Zašto mi moramo da spremamo jaja, recimo, kajganu na ulju? Zašto ne možemo samo da spremamo na tiganju bez ulja? Zašto moramo meso, šnicle da spremamo na ulju? Zašto to ne možemo da spremamo, ne znam, opet na tiganje? Znači, nikada u preporukama našim, jel? Nije bilo potpuno bez dodatih masnoća. Zašto?
Kad pominjete ulje, ulje je, na primjer, izvor nečega što mi zovemo esencijalna masna kiselina, bilo da je u pitanju linolna, bilo da je u pitanju linoleinska. Znači, male količine. A one su, na primjer, neophodne za rast i razvoj. To smo i utvrdili tako što pacovi nisu dobijali pa nisu rasli. Znači, ta pržena, to prženo ulje. Ja o tom ulju pričam. Ulje kao ulje. A jednom upotrebno ulje ne menja svoju konzistenciju, kažem, sastav hemijske materije. U njemu se ne menjaju pri jednoj upotrebi. Ulje postaje problematično ako se ponovo upotrebljava, je li tako, 2-3 puta, e onda dolazi do ozbiljnog razlaganja i do stvaranja tih kancerodigenih materija. Znači, ne nastaje to tog momenta u tanjiru dok se prže jaja. Je li tako? Moj problem sa uljem je količina koja se koristi. Znači, ona je često prekomerna. Inače, male količine za dobre sudove koji ne prijanjaju ne predstavljaju ni u kom smislu problem. Ni u zdravstvenom, ni u estetskom. Pa sad kažem, ovo odlaganje ulja bi bilo jako važno. Dobro, znači friteza, to je ovako precrtano, ja? Da, apsolutno, apsolutno. I sve vrste spremanja u dubokom ulju, uključujući pohovanje, zato je problem. Ali šta je ono što, znam kako su mene moji učili, pa i danas, ja mislim da skoro svaki roditelj tome uči svoje dete. Pojedi sve iz tanjira, nemoj da sam video nešto da ti je ostalo. I to funkcioniše dok god su mame i tate nad glavom, a posle toga zaboravimo tu lekciju. Je li to dobra lekcija uopšte? Ja bih rekla da je dobra u slučaju da smo dobro odmerili količine. Aha, dobro. Ja tako. Znači, ne smatra se da je to u stvaranju navika u ishrani nešto na čemu treba preterano insistirati. Pa da, nije ni apetit dece svakodnevno isti i tako dalje. Ali zato iz toga treba izvući ono bolje je dosuti detetu, odraslima ni ne treba najčešće, nego pretrpavati tanjire. Zato mi govorimo da je nešto, da treba budu mali tanjivi, relativno male porcije, jel, to je nešto što svuda napolju vidite. Pa vidimo one ogromne tanjire i malo parčence mesa. I kako pojedete to sve? To prosto nije moguće. A čekajte, koliko je mesa recimo dovoljno jednom odrasloj, jednoj osobi, mislim, razlikuju se i po polovima, je li tako? Šta je količina potrebna muškarcu, šta je količina potrebna ženi? Kako treba da izgleda, je li se to danas računa po kalorijama ili po gramaži? Koliko mi uopšte kilograma hrane dnevno treba da pojedemo? Je li može tako uopšte da se postavi pitanje? Pa možemo i tako to da izrazimo, ali sad šta je u tim kilogramima? Da ne bude čokolade kilo. Ako mi kažemo da tanjir za ručak treba da bude polovina neko sveže poveće, to nije krompir i ostalo, da bude trećina nešto što je izvor proteina, riba, meso i trećina eventualno neke žitarice, pa koliko bi to onda bilo, 150 i ovo ovde... Šta vam je 150, meso? Pa 150 do 200 grama, da je meso, riba i te stvari, jel? Jedno 300 grama povrća i ajde kažemo ne više od 100 grama nešto što je tavica, eto to vam je znači 600 grama. Pa da kažemo i za doručak, na primjer, šolja mleka i ne znam, hleb i još nešto, jel? To je opet nešto... 350 grama, znači evo 950, znači kilogram, kilogram i 200, ajde, ali u tom kilogramu i 200 mora da bude određena preraspodela raznih vrsta namirnica. Ali to je isto tako bitno. Da, ali zamislite da sad neko hoće da bude onako 100% racionalan i kaže neću da bacam hranu, onu hranu koja mi je na stolu, koja mi je za danas određena što je skuvano, to će se pojesti, ako ne danas, onda sutra. Ako ne sutra, onda ću da je zamrznem, pa će doći vreme kada će moći da se ta hrana jede. Ili treba to da nam bude navika, da zamrzavamo recimo hranu od ručka večere koju ne pojedemo?
I apsolutno, ne samo, znate, kad su enormna opterećenja u tom smislu, evo sad, ovi svi praznici koji su bili, uvek se sprema više hrane. Znači, uvek je pravilo, sve treba zamrznuti i zamrznuti u onim količinama koje ćete pojesti kada odmrznete, da li je to za jednu, dve, tri osobe, sve zavisi, je li tako? I to je racionalno ponašanje kad je hrana u pitanju, jer zaista imamo svi gde to da uradimo, je li? Nekad je to bio problem. Apsolutno da. I većina hrane trpi da bude zamrznuta sa retkim izuzecima. Jednom, je li? Znači, nema ono zamrzavanje, odmrzavanje, zamrzavanje, odmrzavanje. To apsolutno nije. Kao ni prženje. Da, to jest. Ali, kad kažete zamrzavati hranu, ili postoji sad neko ograničenje koliko neka hrana koja je termički obrađena može da stoji u zamrzivaču? Pa to sve zavisi koliko je provela vremena van. Od momenta kad smo završili termičku obradu, znači završili kuvanje, pa do momenta, ako to ostaje ceo dan i sutra, ta hrana, jel tako, već pretrpela neke mikrobiološke promene, jel tako, i neke promene. Tako da bi pravilo bilo, što pre, kad završimo termičku obradu i kada to rasporedimo, što pre to staviti u zamrzivač. Čekati da se ohladi ili ne? Šta kažete? Čekati da se ohladi... Naravno. Dobro, da, pa to zato vas je... Naravno, čekati da se ohladi, poklopljeno, jel tako, iskoristiti to za ishranu, a potom to zamrznuti. Prvo, zavisi od mnogo stvari. Hrana koja ima jako malo vode, jel tako, mnogo je, može duže da istrpi sve ove procedure, nego hrana koja je sa dosta tečnosti. Onda ima i posebni, jel tako, odeljci u zamrzivaču gde se čuva koja hrana. U svakom slučaju, ovaj savjet podrazumeva da se ta hrana iskoristi u neko dogledno vreme, da kažemo u narednih mesec dana, na primjer. Ne da se to baš čuva do idućeg Uskrsa. Dobro. To svakako, ne. A zašto? Znači, druga je stvar, ono kad kupujemo... hranu koju odmah stavljamo u zamrzivač, koja može da trpi i 5-6 meseci, zavisi od vrste. Ova hrana je predviđena za to neku upotrebu narednih nedelju dana, dve nedelje, tri, jer stajanjem ona gubi neka svoja, što kažu, hranljiva svojstva. Tako da je i to razlog, ne samo kvarenje. Da, i znate da nekako smo se razmazili, ima nas raznih, što bi rekli, ali imate recimo situaciju da u mnogim porodicama neće uključeni da jedu hleb od juče, hoće svež hleb, neće da jedu ručak od juče. Jel su to stvari koje su naša loša i pogrešna navika? Ili je prosto to stvar ukusa koji smo izgradili? Eto, to se rešava upravo ovim što smo rekli. Zamrzavanjem. Hleb. A da, hleb i tekako trpi dobro i kažu naša istraživanja. Kad je u pitanju, na primjer, taj takozvani glikemijski indeks, o kome su svi čuli, kad vi zamrznete hleb i posle ga istostirate, njegov glikemijski indeks je neuporedivo bolji, pričamo o belom hlebu, nego kada ga jedete svežeg. Prema tome je apsolutno sjajan način. Pa sklonite, neće ni znati da vi niste to juče kupili. Pa tostirate ovaj ručak, neka bude za idući petak ili kad već, jel? I stvari su dosta jednostavne. Treba biti mudar u tome. Znači, hleb jako voli da bude zamrznut. Dobro, dobro. Pa i da, i čak onda možete da ga servirate toplog. Recite mi samo za kraj, volimo isto tako svi u Srbiji malo da ćapkamo, kao što ti lepo to u tvom tanjiru, malo mi daj da probam i tako, i onda uopšte nemate ni osjećaj ni šta ste pojeli, ni koliko ste pojeli. Majke jedu iz dečijih tanjira, deca jedu iz majčinih tanjira. Dakle, mi se često šalimo u kući da su roditelji kao kante za đubre za hranu. Sve što ostane, daj poješće se. Apsolutno, da. Kao da je to zdrava hrana, jel, najzdravija moguća koja ostane od dece. Ali kako bi trebalo da izgleda naša kultura
ishrane kada je reč o obrocima? Dakle, rekli ste kako treba da nam izgleda tanjir, ali tako kad kažem kultura ishrane, dakle, zaista treba svako svoje da ima što će pojesti i sipati jednom, ili ne mora to da bude jednom, nego nek bude i pet puta, da, mislim, ne znam u stvari koje je opravdanje za pet puta, ali hoću da vas pitam, dakle, jel treba da jedemo iz svog tanjira, hranu, količinu koju smo predodredili sebi i tako svako od ukućana? Ah, da vam kažem, na primjer, razne meksičke i ostale, jel tako, navikte da imate male obročice, obroke i tako dalje. Znači, ne bih to na taj način, ali u kući, ovo što sad pričate, kada je to i kad su tu i deca, valjalo bi razvijati tu naviku koja se zove porcija. Znači, to je taj tvoj tanjir i to bi trebalo pojesti. I preporuka je da nikad ne stoji sve na stolu, nego da ta šerpa i sve ostalo stoji tamo negde na šporetu, da se ne bi non stop dosipalo. Onda naš običaj da ostanemo posle, pa usput to sve da iščepkamo. Ali čekajte, kad vam dete kaže, pa još sam gladan ili gladan. Apsolutno, apsolutno. Do kad? Do koliko porcija? Prati se razvoj deteta, pa nemamo nikad nijednu, kako bi vam rekla, baš tačnu meru za Petra. Imamo za Petrove vršnjake, za ceo sve, to je statistika. A Petru možda treba još malo. Znači, ako je Petar normalno uhranjeno dete, onda apsolutno poslušati to, jel tako, dodatak. Ali se prvo napravi ta nekakva porcija, jel, u kojoj je jako važno da bude sve to i neko poveće. Znači, da se ne zamenjuje Petru umjesto poveća, da dobije samo testeninu, jel tako, ili samo meso i krompir, jel tako, nego da bude to raznovrsno i naravno da se doda detetu. Ako dete traži. Ako do odraslih najčešće nije potrebno dodavanje. Dobro, ponekad. Jel treba da se kaže i detetu i odraslom koji želi još jednu porciju, sačekaj još 10-15 minuta, pa mi reci da li si dalje gladan ili gladna? Pa, ja to detetu ne bih rekla, a za odrasle... A za odrasle biste rekli sačekaj do sljedećeg obroka? Odrasli peto rade kao, kako bih rekla, neke navike dok sede za tim stolom za kojim je još uvek hrana. A ne iz osjećaja glada. Da. Dakle, četvoročlana porodica u Srbiji, još jednom da zaključimo, baci hranu vrednu više od 40.000 dinara, a po glavi stanovnika u našoj zemlji godišnje bacimo 83 kilograma hrane. Mislim, stvarno to zvuči baš mnogo i suštinski je to po statistici 9 kilograma više od svetskog proseka. Hvala vam, profesorka, mnogo na gostovanju.